večera vratiti. Naša draga baka Kaja ponovo sa nama. Pre nekoliko mjeseci pa sada opet. I više ne pravimo one jednogodišnje, dvogodišnje pauze. Ne. Ne, to više ne. Zato što ovo je meni svaki dolazak u tebe u emisiju Praktično žena u stvari ekskurzija. Da, ja obilazim onda radnje, onda ono, ne spavam noćima, brojim koliko još noći, pa idem kod moje Nataše. Tako da mislim, nemoj to da mi radiš. Evo, molim te. Što mi lepo kad ovo čujem. Isto toliko mi volimo kada dođete i svaki put konstatujemo, evo, prošli put kad ste bili, a i sada vi sve mlađi i slađi. Prstohvat šećera, ja sam svako jutro ustanem i ovako prstohvat šećera. Samo sebe, pa onda drugo. Pa da, i onda nešto drugo i verovatno šećer to radi. Šta god da je, dobri ste nam. Dobro je, ne damo se, da. Da, da. E, šta danas pravimo? Danas pravimo pastirske pogačice koje će se i ovde mesiti i odmah peći, brzo, lako. Pastirske pogačice. Pastirske. Zašto su pastirske? Zato što može da ide i malo žutog brašna ili kukuruzne krupe, proje. Dobro. Ali ja koristim belo brašno, lepše su mi. Dobro. Ja sam dete belog brašna. Nemoj još, javiću. Dobro. Može tako. Može. Ide 100 grama kačkavalja rendanog. Prvo to? Prvo to. I to ide u testo? U testo. Ide 100 grama feta sira. O, toliko sira ide? Da, ide jedno jaje. Jedno jaje, 100 grama feta sira, 100 grama kačkavalja. Tako. Malo se to ovako promeša, samo da razbijemo feta. Može i bilo koji drugi tvrdi sir koji je topljiv, što to... Što topljiviji, to je lepše. Evo ga. Ide 90 mililitara mlijeka. 90 mililitara mlijeka, zanimljivo mi je ovo recepte, nešto mlečno do sada. Ide kašikica soli, u zavisnosti koliko je sir slan, toliko dodamo soli. Dobro. Dodamo brašno. Koliko? Ide 300 grama po receptu, ali uglavnom ne treba toliko. Sada će, zato i pravimo odmah, da bi se videlo kako treba da bude testo. Ha, kako mlečno testo u stvari. Da. Ja više ne volim da govorim da je ovo recept ono... Ako ti dođu iznenadni gosti, to ne volim. Sad kažem, ako ti se jede nešto slano, krckavo... Da li tebi, da li ko ti dođe, nebitno. Tako da je ovaj... Evo ga. Ja sam oprala ruke. Da, da, znam. Evo ga, to je to. I sada ga umesimo. Rekla sam kašikica praška za pecivo. Ne, kašikica. Ali sam stavila. Ne, što vi pred ovde ženama ništa da je cak. Sve ste vi, kakav strašni sud. Svaka čast. Moja baka Kajo, jaoj, bilo je jednom neka polemika na mom Instagramu, nešto je bilo povodom vas, stavila sam bila valjda neku vašu sliku, bila ili našu zajedničku, nebitno, ali tu ste bili vi pomenuti. Ili, ne znam šta je bilo, ali u svakom slučaju bilo je nekoliko pratilaca ljudi koji su rekli kako ne bi trebalo da vas oslovljavamo sa bakom, jer vi nama niste baka, a onda sam morala da objašnjam da se vaš profil zove Baka Kajina kuhinja i da je to vaš alter ego u stvari. Vi ste sve samo ne baka, mislim, po izgledu ovako, ali tako? Mislim, ne znam kako baki uopšte trebaju da izgledaju, ali... Da. Ovako ih ne zamišljam, uobičajeno. Ali, ja to drugačije gledam. To je zvanje. E, zvanje, bravo, tako sam ja i objasnila kasnije, upravo to. To je moje zvanje, momentalno. Kad budem prabaka, onda ću reći prabaka, ne, prabaka Kajina kuhinja. Prabaka Kajina kuhinja, kaka. Prabaka Kajina kuhinja. Mislim, sve ću ja to... Pa da. Tako da je meni prija to zvanje. Ja znam. Baš mi prija. I kad smo već kod Isaka rušila, evo Tamara ga vrti ili vrti ovde. Vrti? Moj? Da. Da. To sam ja.
ukucate baka Kajina, kuhinja i onda recepata, što vojvođanski, što nekih stranskih, svega ima baka Kaja. Šta da. Tamara, tata se torta jede, ajde, otvori, otvori. Da. Koja je ovo? A, da. Da, ovo je cool baka. Cool baka? Pa da, bila je priča, govorili su mi da je ovdje cool, da je, može, da je cool, da je cool, e sad u prenesenom značenju, cool znači hladan. Dobro. Ja sam se pitala kako se ja hladna, mislim, ne znam. I onda sam saznala šta je cool, a usput sam od moje ćerke Milice dobila ovaj tanjir na tanjirić za serviranje gde piše baba je cool. A. Da, salamom. Da, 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 da. Da. Tako da je vrlo jednostavna torta, a i ovo. Pa nešto sam krenula sad u te recepte zato što, jednostavne zašto? Zato što mislim da stvarno domaćici nemaju vremena. Ono sad premesi pa 3 sata čekaj pa premesi pa premaži pa... Jeste. Mislim kad ode imaš ceo dan, vremena baš praviš, ali kad nemaš... Neka nedelja lenja ili tako da. Nešto, ali inače... Evo, to je to, ti si upalila. Jesam. Bravo. U suštini nije lepljivo, može s njim lepo da se radi. Da pipnem. Ajde. Po malo, lepljivo nije mnogo. Da, malo. Znači, kako bi rekla, da možeš da radiš sa njim. To. Da. I ne mora da stoji. Ne, ništa. Pošto prašaš za pecivo, dakle, nema stanja, nema ništa, kao što... I pos toga nema krompira u njemu, a ono što je u svemu tome... A ove grumuljice što vidite, to vam je kačkavalj. Tako je, to je kačkavalj. Ovo je i može se koristi razno brašno. E sad, ja stvarno nisam Ovo ozbiljno zvuči. Pa da, ovo sam donela. Aha. Da. Je. Pa, bez ovoga ne može vojvođanska kuća. Jel' tako? Ma ne, pauza sam. A ovo tu šta je? Zašto to? Pa znaš šta, to se ja kao nešto trudim da one budu sve jednake. A to? Znaš, pa da se tu sad ja... E sad. I da, zaboravila sam još jednu stvar da kažem. Ove pogačice se, izvorni recept je sa onim teškim sirom od... Ovči. Ovči. Vidiš šta mi uradiš kad 2 godine me nema kod tebe? To vidite. Zaboravila sam da pričam, samo znam da pišem. Samo da tipkate. Da, da tipkam. Čak ni rukom da piše da njegovo ono tipkanje jest. Ovči i sir, da, i dosta su teške. I onda sam i ja A trougliće pravite? Pa da, zato što je to u stvari može i ovako da se peče, ali ako se naprave ovi trouglići, bude jedan zalogaj. Jer se to nama ugrelo. Jeste, jeste. Sad ćemo da vidimo, a mislim da jeste. Može, stavlja. I sad... Ha! Nisam ovo pravila, nikad ni videla. Tako sa sirom, moća s poslom. Kako vam kažem, zato je tuba kataja. Tako je. I koliko ih pržimo, kako znamo da su gotovi? Sad ćeš da ih sve će da ispliva i da se vrte. Sami se vrte. Ne moramo ništa mi. Malo ih mrdaš, ništa. Ćeš da vidiš. Jeste beše dodali so? Ili samo koliko je... Jeste. Rekla sam da se doda... Soli, u zavisnosti koliko je slan sir. Za sir, tako je, tako je, tako je, tako je. A za prašak, za pecivo vam hvala. Pa dobro, ipak je. Ne promakne ovdje. I onda se oni pitaju što sam ja baka Kaja, pa eto zašto, zaboravlja. Uf, ko ne zaboravlja, tog još nisam videla. Kaži ti meni, je li ovo kamera snima od gore? Naravno, sve se vidi. Da pogledajte ovo. Kako su isplivali na površinu ovdje. Baka Kajina kuhinja i onda ovdje... Vaš. Ej, jaj, ovo mi se jede. Ovo 100 godina nisam jela. Supe, sosa i mes. Ne supa, nego ovaj. Rimflajš. Rimflajš, jaj. Baš dugo. I ovaj crveni sos koji je sladak, jel da pomalo? Da, da.
Ja u stvari nekada volim sama sebi, moji to ne vole, da napravim sos od višanja. Ili mirođija sos, onda mi ništa ne treba. Mirođija sos? Da, sos od mirođije. Ja volim mirođija inače, ali gde sam pravila sos od mirođije, kakav je to sos? Pa zvaćeš bakakaju ponovo? Pa moram. Napraviti sos. E, dogovoreno. Evo, to ovako. Evo, vidi. I oni čim postanu rumene su gotovi. I lepo mirišu baš. O, da. Sad ćemo mi to malo više da bi... Ovo sve zajedno je brzo bilo, u stvari. Pa da. Pa zato sam ja i rekla da, mislim, hoću, ono, odmah u emisiji da vam spremam. Zato što nema čekanja. A, ja sam uzela ovu drugu stranu, a ne reckavu. Pa nema veze, sve jedno. E, poću ja reckavu. Hoću. Evo ga. Evo ga. Kako ćete znati koje ste stavili pre, a koje posle? Sve jedno. Nema dizanja, tako da... Nema ni veze. Evo ga. Eto ga. Bravo. Miriše mi, pravili smo neke bili brazilske, ali one se peku u rernu, ali taj miris ima valjda zbog sira, šta li? A sad još jedna jako lepa stvar je što u ovo testo može da se doda beli luk, ljuta papričica, origano, nana, bosiljak, što ko voli. Sećate se vi kad ste nam pravili u ljudnim ljutim papričicama, one punjene. Jaj, kako je to dobro bilo. Samo pasti vruće. Kako ti zoveš ove gore? Koje? Ove gore. Režiju. A, režiju? Pa na naši bogovi. Bogovi, da. Su se onda svađali. Jeste, da. Ali to je bilo. Samo pazite, vruće, vruće. Vruće, vruće. Vidite malo sira ovde kako ima. Ti je nova Artura. Ti je, pa i brzo se peče. Ba kakaju. Ma ovo vam je odlično. Ovo ću da uvrstim. Mojim klincima da pravim. Zato što je brzo. Jako je brzo. Ja tamo mesim kiflice, sad su se primili na kiflice svaki drugi dan. Ovo je 10 puta bolje i brže i lepše. Ali stvarno da probaš sa začinima. Sa začinima. Ja bih sad pravila, kako bi rekli, klot. Na ove kločuge. Da, ali ovaj... Ja zbog dece. Kako klot prepune sira. Meke, lepe, hrskave spolja. I probaj da odaj malo kukuruznog griza i brašna. Krckavo. Odlično, ne možemo i da pričamo. Ne možemo, ne možemo. Ne možemo. Ta-na-na-na. Kako da sad nisam probala? Tako jednostavno. Pa ja ne. Zato je tu bakakaja. Zato je tu moja bakakaja. Da. Najdraža. Ja, znaš šta moram da uradim? Šta? Moram da pozdravim drugare moje mlađe ćerke. Zašto? Zato što su oni moji degustatori. Znači, ja kako nešto napravim novo, onda ja zovem Milicu i kažem stavi me na speakerfon i oni su već za pola sata kod mene. Tako da, da mašem Škavi, Vojinu, Marku, Milani, Milici, Maši. To su... Vama puna kuća. Pa da. Pa lepo, divno. Pa mladost kod mene. A što ste mi tako daleko u Novom Sadu? Pa mi, ili ćeš ti mene prebaciti. Nešto mora da se desi, ali moramo bliže da budemo. Ne sviđa mi se ova daljina. Pogledaj kako se topi. Pogledajte ovo, ovako, pogledajte ovo tu. Ovo vam je sir unutra. Ma ovo je, ljudi, božanstveno. Pravite i to odmah, sve imate. A tako? Baka Kajina kuhinja na Instagram profilu kod nas u studiju. I uvek u srcima našim.